Za profesorku Biserku Cvejić možemo slobodno reći da je diva i operska zvezda, živa legenda naše i svetske opere. Spada u retke umetnike iz naše zemlje koji su sa velikim uspehom nastupali u Metropolitanu u Njujorku, Bečkoj državnoj operi, Covent Gardenu u Londonu, Boljšoj teatru u Moskvi i drugim najvećim operskim kućama sveta. Važila je za raskošnog verdijanskog mecosoprana. Biserka Cvejić nastupala je rame uz rame sa Renatom Tebaldi, Frankom Korelijem i drugim svetskim velikanima opere. Njena profesionalna biografija počinje u Narodnom pozorištu u Beogradu, a u našoj prestonici je započela i zaokružila i svoj pedagoški rad sa velikim uspehom. Stekla je titulu emeritusa, najviše akademsko zvanje koje postoji na umetničkim akademijama, zahvaljujući izvanrednim rezultatima i u radu sa studentima solo pevanja u Beogradu i Novom Sadu. Milena Kitić, Željko Lučić, Snežana Stamenković, Svetlana Serdar, Boris Petronje i mnogi drugi nekadašnji studenti profesorke Biserke Cvejić danas su i sami svetske operske zvezde. Pomaže mladim pevačima i danas da ostvare svoje snove i postanu prvoklasni umetnici. Za svoj umetnički i pedagoški rad nagrađena je francuskim ordenom Legije časti, priznanjem za vrhunski doprinos nacionalnoj kulturi Srbije i mnogim drugim prestižnim nagradama. Rođena u Dalmaciji, gde je provela rano detinjstvo, sa roditeljima se preselila u Belgiju, kada su se oni u potrazi za poslom tu obreli. Biserka je tu odrasla, a po završetku rata stiže u Beograd, vođena intuicijom i ljubavlju prema Jugoslaviji. Nije ni sanjala tih 40-ih da će uploviti u svet opere došavši u Beograd. Biserkinu priču smo zabeležili u njenom porodičnom domu na Senjaku, a pripovest počinje u Dušanovoj ulici gde je stanovala kod jedne divne porodice po dolasku u našu prestonicu. Pa mogu i ja da kažem moj Beograd, pošto prvi put kad sam iz Belgije došla, došla sam baš u Beograd. I kako da kažem, došla sam u jednu divnu porodicu Kolaković, koja čerka je bila isto u Loli Ribar, pošto sam naravno pevala i u Loli Ribaru. I ona mi je rekla, ajde mama moja će da te uzme. I ja sam stanovala kod njih 7 godina. Besplatno, znate, i to je bila jedna stara pravoslavna familija, ovako žena je bila i pobožna, imala je čerku, čerka na jedan kauč, tamo ja na drugi, a u bračni krevet tetka Dara i bivša služavka. Tako da sam tu 7 godina rasla, verujte da mi je bilo prelepo. Ta dobrota, to što su oni oko mene se brinuli, to je neverovatno. Les vrais plaisirs sont à deux, donc pour me tenir compagnie, j'emmènerai mon amour. Profesorka Biserka Cvejić došla je u Beograd između ostalog i zbog poziva jedne beograđanke Nade, koju je sa ostalim članovima ansambla Ivo Lola Ribar upoznala u Belgiji. Posetila je u Beogradu, Nada je odvela u pomenuto kulturno-umetničko društvo Ivo Lola Ribar i tako je Biserka nastavila da se bavi pevanjem. Kao što je već rečeno, našla je san kod druge Nade, gospođe Kolaković i njene porodice, a zahvaljujući njoj se i prvi put srela sa operom. Ispalo je da je vredelo putovati do Beograda 12 dana krijući se u teretnom vozu kojim je dopremljena američka humanitarna pomoć poznata kao Trumanova jaja u našu zemlju. Tako je stigla naša sagovornica u Beograd. Izgleda da sva velika životna putovanja počinju bajkovito, uz nesvakidašnje prepreke i peripetije. Poznala sam jednog vojnika američkog koji je jugoslovenskog porekla i tako razgovarali. Ja sam rekla, ja hoću da želim prvo da se vratim u svojoj zemlji. Tako. I onda on mi kaže, on može da me ubaci u vagon koji je bio UNRA, on je vagon. I to, da skratim tu priču, došla sam kad sam stigla u Jesenicama, tamo su me ne uhapsili, nego da vidi ko sam, šta sam. I onda tako je otišlo, to je krenulo do Zagreba. Kad sam došla u Zagreb kod mog rođaka, bila sam 2 dana. Međutim, mene je vuklo ova mala adresa Nade, jedne Nade iz folklora, u Beogradu, sjećam se da je Dušanova ulica. I tako sam tamo otišla
I tako je to. I ona me odvela u Lola Ribar i to je taj ustani, to je početak. Kad sam došla u Beograd, svi su mi rekli da bi trebali da učim pevanje. Međutim, operu, ja nisam znala šta je opera. Rekao, neću, a šta mi je to? I onda, i to moram da kažem. Nada mi kaže, znaš šta, Biserka? Sutra na večer se daje Bohem. Idemo, i ona mi objasni sadržaj. Ja naravno sadržaj, ja to zamišljam kao na filmu. Alfred jedan, Dasa, i po lep, ona lepa devojka, ljubav, i tako. I kad sam ja došla u operi, kad vidim, neću da kažem ime kolega jer ne bi bilo lepo, vidim tenora ovako malo punački stariji, ona mala i ovako sva okrugla. Pa rekao, pa kako može onda se zaljubiti? Nisam uopšte mogla da kapiram da je u stvari muzika opera, a ljudi koji je interpretiraju. Tako, eto, to je bio moj početak. Ja sam mislila, ja to neću da radim. Međutim, ona mi je savjetovala, radi, imaš, imaš. Iz Lole Ribara su mi spremili da dam audiciju. Dala sam audiciju u Beogradskoj akademiji. To je bilo 47. ili 8. 7. mislim. I onda primio me profesor Javec. I bila sam presretna, naravno. Nisam ni znala u šta ulazim. Jer kad sam ja videla operu, ja sam rekla, ja to da pevam ne dolazi u obzir. Tako da se benavim po pozornici, nisam mogla to da shvatim. I imala sam sreću kod profesora Rijavca. Zavolela sam to, bila sam vredna. Ispadala sam u ovako možda malo talentovanje među moje generacije. Na Muzičkoj akademiji u Beogradu naša sagovornica je sve više upoznavala operu i uopšte umetničku muziku. Profesorka Biserka Cvejić upoznala je odmah po dolasku u Beograd i svog legendarnog supruga, lekara, fonijatra, profesora medicinskog fakulteta i operskog pevača Duška Cvejića. Na studijama pevanja rodila se njihova ljubav, velika i neobična kao i oni sami. Učili su pevanje kod istog profesora Josipa Rijaveca u isto vreme i tako je sve počelo. Kako sam ja ušla u Loli Ribar, moj Duško je tamo bio isto solista. Ali je dobro, ja njega nisam primetivala prema ovim ostalima. Bilo je ovako da sovana. Duško mu je bio skroman ovako. I šalila sam se i sve. Međutim, kad je došla jedan put Peta Rukovat, onda smo imali solo. Duško ima tenor i ja. Tako pevali smo solo, družili smo se, bili smo dobri drugovi. Bio mi je drag, nisam bila zaljubljena ovako, bio mi je mio, kao i mnogi drugi. I on je studirao medicinu, a upisao i muzičku akademiju, jer je izuzetno muzikalan bio i jako lep glas je imao. I onda na časove ovako desi se, dođe Duško, i profesor Rijavec kaže, pa Duško, a gde je vaša Biserka? On zapanjen. Kakva moja Biserka? On je pobrkao časove. I onda posle dođe pa meni, Biserka, gde je vaš Duško? Pa rekao, nije on moj Duško, on je moj kolega. Rekao, mi se ne zabavljamo se i tako dalje. Posle izvesnog vremena Duškić kaže, hajde Biso da probamo, možda će profesor nešto dobro da sklopi. Kao što vidite, jeste. I zaista smo tada počeli u šali i polako otišlo je to u ozbiljno i u brak. I puno mi je pomogao. I onda, plus i on je pevao pa smo nastupali. On mi je puno pomogao što se tiče mojih studenata, imala sam sreću, pošto je on bio otorinolaringolog. Tek posle bio fonijatar, ali te probleme su njega najviše interesirali, jer je sam peva. I tako da moji studenti su mnogo profitirali od njega. Mogu da kažem, možda čak najviše Željko Lučić, zato što kad sam penzionisana od Beogradske muzičke akademije, Novi Sad me zvao.
Ja sam prihvatila sa zadovoljstvom da produžim, nisam se osetila još starom, a moj Duško je tamo predavao metodiku. Tako da su oni imali tu sreću da je Duško radio sa njim, sa njima i taj medicinski deo i sve to. I bilo nam je, moram da kažem, Novi Sad mi je nezaboravan ostao zbog tog, to je bila jedna familija, nije nas bilo toliko, ali sam imala jako, jako fine studente. Prvi je Željko Lučić koji je napravio veliku karijeru, sad je pevao premijeru Traviate u Milanskoj skali. I u aprilu peva prvi put Andre Chenier u Metropolitan. E ako Bog da zdravlje, ići ću da ga čujem. I čujem se i sa Milenom Kitić, zove me isto tako, kod nje rado idem, i onaj Sinčić. Verujte, nemam svoju decu, ali mislim da toliko ljubav i respekta prema meni ne bi možda ni imala. Moram tako da se tešim. Pa moja Irena Zarić, pa Nikola Kitanovski, pa sad ako počnem neću se setiti, nekoga ću uvrediti. I ovaj Boris Trajanov, mnogi Sofija Pižurica, puno ih je bilo. Biserka Cvejić započela je profesionalnu karijeru angažmanom u Narodnom pozorištu u Beogradu. I to baš u zlatno doba opere ovog teatra, kada su gostovanja umetnika ove kuće u uglednim operama širom sveta bila uobičajena. Posle samo nekoliko godina naša sagovornica je počela da osvaja evropsku i svetsku opersku scenu i dobila svoj prvi stalni strani angažman u slavnoj Bečkoj državnoj operi. Dobro, ja sam gostovala, bila već u Belgiji ovako, ali angažman sam dobila sasvim slučajno. Kad su Jugokoncert je jednu grupu naših solista, to je bio, mislim, Duško Popović, Radmila Bakočevića, Karevićka, ne mogu sve da se setim, nek mi oproste, i među njima i ja, da snimamo ploču za Amerikance. I onda tamo smo išli, tom prilikom su naši solisti išli u Bečkoj operi da daju audiciju. Agent beogradski tada koji je bio, mene nije predstavio kao pevačicu, nego sam išla kao prevodilac. I radila sam svoj posao, pevali su. I kad sam se vratila u hotel, ja plačem, Bogdan Babić kaže, šta je Bilence? Pa evo, rekao, mene nisu ni predstavili, pa i ja pevam. I on mi kaže, ma zovit, kaže direktor. Ja sam mislila, to kao u Beograd, zoveme Oskara Danona. Međutim, do Karajana se ne dolazi tako brzo. I dobila sam njegovog sekretara, von Matoni. Kaže, ko ste? Ja kažem, ko sam? Ja sam prevodila. A što niste pevali? Ja da ne bi se obrukala, ja kažem, zaboravio me da me stavio na spisku. Pa kaže, dođite sutra. Ne tako. A mi to isti dan smo putovali. Ja nemam pare za hotel i spavam na stanici. Vežem koferče i to. I onda idem u operi, gledam okolo, Bože, kako li ću ja to da pevam. Bilo je na velikoj bini, onda mi traže, molim vas, pevajte iza ide sudnicu. Jer to je najteže u Aidi. Otpevala sam, mislim, solidno, lepo, ne bi me ni zvali. I onda kaže odjednom, dajte nam i Ariju Eboli iz Don Carlosa. A to je najteža meni ta Arija. A nisam doručkovala, nemam pare za jesti. Rekao, kako ću sad? Rekao, malo da se odmorim. I ja otpevam. I dobro je bilo, ali posljednji ton nije bio baš sjajan. I izašao, ali jedva. I onda oni ovako, vidim šapuću, a meni ja kažem, pa izvinite, ja sam spavala na stanici, rekao, nisam imala ni doručak, oni paf.
Pa šta kaže, niste javili da ja to sve nisam. A tamo je bio i Parlić i Klobučar, svi bi mi pomogli. Ali uglavnom su rekli, javit ćemo vam. I tako da skratim tu priču, vratim se ja kući, ja očekujem sutra, prek sutra, to će ma kakvi par meseci i onda ja sam zvala da vidim šta je uopšte. I tada je bio direktor Schneider i kaže meni, biser, gospođo Cvejić, ne mogu imat, rekao ona što je pevala na pozorni. A, jel znate, kaže, celu Amneris na italijanskom, ja kažem, znam. U stvari sam zvala sol, ali ansamble nisam, zvala sam na srpskom. I onda kaže, jo, molim vas, Simionata je otkazala. Javit ćemo vam popodne. I oni popodne javi, jel možete doći za dva dana? A moj Duško se vraća s posla i ja mu kažem, pa jes ti, kaže, luda, kako ćeš? Pa bila sam i bolesna, vjerovatno ne bi ni tako odgovorila. A šta, onda smo mi brzo otišli jugo koncert, pomogli su mi, bili su jako zlatni, da dobijem vizu tako brzo. I ja stignem avionom direktno u pozorište, mislila sam da ću imat probu. Ne, jer to je bila Birgit Nilsson, to su bile zvezde, njima ne treba proba. I onda uzeli su mi samo, probala sam kostime i sutradan dođem. Treba je da diriguje maestro Erede. On je odličan, ali spor. Pa sam se mislila, kukulele, biso, šta ćeš? Kad odjednom pojavuje se maestro Klobučar, to je dirigent iz Zagreba, i kaže, gospođo Cvejić, gde vam je, ko je teško? Rekao, od početka do kraja, on me gleda, misli si, koja je ova, sad šta će biti? Međutim, kad sam ušla na pozornici, ima ta premijera moja, tu je bio Mita Parlić, šef baleta, koji je bio tada, ja se ukipila, pa kaže, otkipi se, pokaži bre kako pevaš. I on me otkačio i tako da sam počela i dobro, lepo je išlo i lepo sam završila predstavu. Birgit Nilsson, koja je bila moja Ida, i onda on me rekla, ovu malu, ona da uzmete, kaže, to je muzikalno, to je lep glas i tako dalje. I tako je išlo, eto. Ali sam morala još jedan put da dođem, jer Karajan nije prisustovao na tu Aidu. Pa sam onda u martu gostovala u Don Carlosu, u najtežoj predstavi, ali hvala Bogu, prošlo je i dobila sam angažman za sljedeću godinu i za dalje. Biserka Cvejić imala je svetsku slavu i na scenama širom sveta ostvarila 77 uloga i gotovo 1800 izvođenja. Jedan od najblistavijih perioda u njenoj raskošnoj umetničkoj biografiji svakako su godine provedene u čuvenoj Metropolitan operi u Njujorku. Tu je nastupala sa najvećim operskim zvezdama tih 60. godina prošlog veka i doživjela mnoge uspehe. Spada u retke umetnike nekadašnje Jugoslavije koji su imali priliku uopšte da nastupe u ovoj prestižnoj operskoj kući, a još manje da zablistaju i zadrže se tu dugo kao ona. Zanimljivo je da je tu počela da peva 1961. iste godine kada je angažovana u Beču, ali i kako je uopšte došlo do njenog prvog nastupa u Metropolitanu. Pa, znate, Metropolitan, a to mi je došlo iz mog Splita, evo. Pevala sam tamo Amneris svaki 15. august, to je takozvana Velika Gospa, znate. I onda oni završavaju time sa Amneris. I tu predstavu je dirigovao Kurt Adler iz Metropolitana. I on je zvao isto veče Rudolfa Binger, čuvenog menadžera i direktora, možda jedan od najvećih Metropolitan opere, i pričao o meni. I onda je on rekao, dobro, kaže, kad dođem u Beč, razgovarat ćemo.
I tako je bilo. Došao je, ponudio mi je da dođem, da pevam i onda po tome će vidjeti koliko ostajem tamo. Ali kad sam došla tamo, ta ogromna sala, mislim oko 3800-4000 mesta, ogromna, ta velika bina, onda ta velika imena, taj orkestar. Iako sam već pevala u Beču i u par drugih opera, ali Metropolitan je Metropolitan. To je nezaboravno, znate. I opet mi je bila Birgit Nilsson partnerka, tako da je bilo jako lepo. I mogu da se, bez lažne skromnosti, imala sam velik aplauz i divne kritike. I mislim da sam ih osvojila jer su me toplo primili, a ja sam se zaljubila u njih. Kod Amerikanaca ima nešto što nema nigde. Jedna prostodušnost, jedno, možete se družiti sa njima. Znate, iskreni su. Ja sam presretna bila u New Yorku. U vrijeme kada je oduševljavala njujoršku publiku svojim nastupima u Metropolitanu, naša sagovornica upoznala je Johna Kennedyja i njegovu porodicu, holivudske zvezde, velikane opere i mnoge druge znamenite ličnosti iz svetskog jet seta. Sa nekima je ostvarila i prijateljstvo, ali je jednom negde zabeleženo da je mnogo češće nalazila prijatelje među takozvanim običnim ljudima. Sa nama je podelila jednu dragu uspomenu iz vremena njenih prvih nastupa u Njujorku i sećanje na neke od velikih umetnika sa kojima je kasnije tu pevala i družila se. Evo, na primer, jedan detalj, Zinka Milanov, koja je bila kraljica njova tamo 25 godine, pevala tamo. Ona je došla u loži, kaže, Biserka, jesi se javila konzulatu? Ja to nisam ni znala, rekao, nisam. Pa kaže, jel ideš negde na večer? Ne idem da spavam. Posle premijere ideš da spavaš? Pa rekao, ne znam, ja ću. I ona je organizovala u svom stanu. A Zinka nije takva, znači, ona je par distans. I jedno 20 ljudi je skupila i napravila, spremila je to tako da i to ne mogu nikad zaboraviti. To su pažnje duboke. Znate, to mi je ostalo za vijek i vjekova. Imala sam dosta predstave slučajno sa Renatom i Franco Corelli, tadašnji prvi tenor, a i danas bi bio prvi. Jer rekao je čak Domingo i Pavarotti i ja, kada je Corelli bio tu, kaže Corelli bi bio prvi. Sami su oni rekli, jer je bio izuzetan. A te Tebaldica je bila duša i prelepi glas. Puno sam pevala s njom. Mogu da kažem da smo se lepo družile jer ona izbjegavala društvo, znate, ipak hoće svoj mir da ima. I uopšte i sa kolegama iz Amerike, Martina Arroyo, na primjer, ona je bila, mi smo bile drugarice još u Evropi, pa onda dobro Franco Corelli, Ettore Bastianini, Cesare Siepi, to su imena koju može samo da sanjate. To su izuzetni pevači, izuzetni ljudi. Imala sam sreću sa njima i uživala i publika i ja sa njima. Iako su važan deo umetničke lične karte profesorke Biserke Cvejić, Metropolitan i Bečka državna opera, nisu jedine čuvene operske kuće u kojima je nastupala. Pevala je i u Milanskoj Skali, Bolšoj teatru, Covent Garden u Londonu i na mnogim drugim prestižnim svetskim operskim scenama. Nama je ispričala ponešto o zvezdanim trenucima koji su joj ostali posebno dragi, a jedan od njih desio se u veličanstvenoj areni u Veroni. Metropolitan sigurno. Onda Arena di Verona, 30.000 ljudi. Imala sam čast da pevam 100. predstavu Aide. Ta veličina, znate, svi sa malim, svaki ima jednu sveću u ruku kad počinjete. Steže, Beniamino Lodini je rekao da kad je ušao na pozornici i vidio da nije mogao da peva odmah. I ja sam ga razumela jer se to i meni desilo.
ali to je toliko veličanstveno kad vidite tu masu ljudi, to znači taj, taj aplauz, taj orkestar, svi okolo ti bogato dekorisano, bogati kostimi, divni pevači. Ja sam imala sreću jer sam pevala u doba kad je bilo još puno odličnih pevača i velikih. I Milanska skala, ne mogu to, ne može se znati to. Svaka, svaka kuća ima svoj šarm. Skala je skala. Ja sam rekla te, ta uzbuđenja velika zbog veličine. Kod Verona pevati na otvorenom, znate. I Metropolitan Beach. Uvek je uzbuđenje, znate. Uvek je veliko uzbuđenje jer to su velike kuće, velike, tu su kritičari opasni, znate, za, za dalje, za buduće. Ali sam opet ponosna što imam dosta pevača koji su, nisam izbrojala, nažalost, nisam se setila, koji su bili solisti Beogradske opere, ali sad, na primjer, mislim da sam rekla za, malo pre za Željka, jel tako, i za Milenu, ali pevale su i mala ova Serdar. 6 godine bila član Bečke opere i to nije. A pevala je 3 puta na Metropolitan i ona, znate. Tako da imam još ovaj, dosta njih, ali ne mogu da se setim, neka mi oproste. Puno uzbuđenja sam imala 90 godina, a sam obećala do 100. Onda ću se setiti. I se nadamo da ćete ispuniti to obećanje. Pa, možda... pa ja se nadam, ja se trudim. Naša diva Biserka Cvejić ne voli da je zovu divom i primadonom. Nije neobično da oni koji najviše vrede, najmanje vole lovorike, titule i hvalospeve, iako ih zaslužuju. To je verovatno i razlog što umeju da se smeju od srca sebi i drugima. Naša sagovornica je poznata i po svom vedrom duhu i smislu za humor. Voli i danas da zbija šale i pravi duhovite zavrzlame. Otkrila nam je 2 zabavna događaja iz vremena kada je pevala širom sveta, koji su je posebno simpatični. Sećam se, ali si svi malo bezobrazni, neću moći da ih pričam. Neću moći da... Jedan Flaviano Labo, divan dečko, divan glas, tenor, me molio za jednu uslugu, nešto. Tražio mi je, kako se kaže na engleskom, ova krema za... Za brijanje. Možete misliti šta sam mu ja rekla, šta ide da traži i otišao u radnju, ja niši traži to onako kako sam ja rekla. Ova žena kaže, oh my dear, what do you ask me? Eto tako, imala sam tako par. Ne smijem da pričam jer uvijek je malo bezobrazno. Imam isto jedan jako djeljiv događaj. Kad sam gostovala u Tokiju, onda je naš, nažalost, na dramatičan način poginuo. Rolović je tada bio, Vladimir Rolović bio ambasador Japana. Lep čovjek bio, kao filmski glumac kad sam ga videla. I njegova čerka je tada imala 17 godina i sačekali su me. Međutim, meni kofera nema. Nisu stigli, idemo, tražimo. Šta da radimo? I onda idem i tražimo po Tokiju, tamo gde može. Ali onda sam ja bila čak malo punija nego sad. Ne mogu da nađem ništa za oblačiti. I onda šta? Drugo, gospodin Rolović mi je pozajmio svoju pidžamu. I tako sam ja u Tokiju bukla ambasadorovu pidžamu. Zadržala sam gornji deo za uspomenu. Biserka Cvejić polazila je u svet iz Beograda i vraćala mu se uvek. Kako kaže, Beograd je grad koji voli najviše na svetu. Pričom smo se vratili u vreme kada je napravila svoje prve korake na daskama koje život znači. Svoj prvi angažman dobila je baš u Beogradskom narodnom pozorištu i tu nastupala od 1960. do 1961. Šta je posle bilo, o tome je već bilo reči.
a Biserka nam je ispričala kako pamti vreme provedeno u operi Beogradskog nacionalnog teatra, gde je nastupala sa drugim velikanima naše opere. Svaki put kad se vratim, to je uvek veliko uzbuđenje. To je tipično, to je normalno. I onda taj aplauz od publike, to je nešto što me drži nekoliko dana. Sretno da znate. To je nezaboravno i ja ne mogu da zaboravim moju beogradsku publiku. Isto tako, posle Bečke opere, ja sam bila 4 godine član Zagrebačke opere. I tu sam imala prelepe doživljaje. I od Zagrebačke publike, od moje Splitske, znate koja sam svake godine, mislim 15 godina za stopca sam pevala poslednju Amneris na Peristilu. U Zagrebu sam imala dosta premijere. Zahvaliću Šajnoviću u Zagrebu. Imam jedini CD što su snimali i hvala im. Eto, to su. Inače, i Zagreb, i Split, i Sarajevo, i Makedonija. Gde god sam išla, bila sam jako lepo primljena. Sa Čangalovićem sam dosta pevala. Uglavnom smo imali i Bahrija Nuri Hadžić. Da, to je divna. Onda Stanoje Janković, pa Žarko Cvejić, pa Šilja Marinković. Tako, bilo je Melania Bugarinović, Pinterovićka. Znate, to su bile velike pevačice. Velike pevačice. I imali smo mi prekrasne predstave jer smo putovali po svetu sa Danonom. On je vodio to, on je to držao i lepo i naš orkestar i naš hor. Mi smo bili, pa kad smo mogli da idemo vani i da reprezentujemo našu zemlju i našu muziku, imali smo znači čime da se dičimo. Kako kaže naša sagovornica, nekad su se umetnici u Narodnom pozorištu u Beogradu mnogo više družili nego danas. Tehnologija nam je mnogo dobra donela, ali je neke važne segmente života i ugrozila. Mi smo i sa baletom bili. Znate, to mora publika da zna. Mi smo se družili sa baletom. Dramske glumce takođe. Imali smo jedan lep kontakt, znate. I to više nema. Svak živi za sebe, čak i u našoj kući. Znate? A šteta to daje jednu toplinu, jedan. Možemo se malo mrziti, pa svak, čujte, ja želim da budem najbolja. I radujem se da ja budem, ali ako je neko drugi bolji, radovat se. Ne možda u mojoj ulozi, više bi volel da sam ja, iskreno rečeno, ali ću se radovat da je i ona dobro pevala. To je logično. Ali imali smo meni nezaboravnih momenata i to je meno vezalo za našu Jugoslaviju i zato sam i ostala i sretno sam ostala. Prvo zbog muža, karijera i prijatelje koje imam i sve ove studente koje sam mogla da pomognem, neke nisam mogla. Ne može sve čovek, da li su oni krivi, da li sam i ja ponekad, žalim, želela sam svakome da pomognem, ali imala sam jedan lep život. Eto, i puno, puno ljubavi i poštovanje imam, zahvaljujući Skype, umem da baratam, znači viđam se i razgovaram sa mojim bivšim studentima u Norveškoj, u Parizu, u Frankfurtu, gde god mogu da nađem, imam kontakta sa njima. Javili su se svi za Novu godinu. Biserka Cvejić radila je 2 decenije i kao profesorka solo pevanja na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu i Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Odnegovala je nekoliko generacija izvanrednih pevača koji danas nastupaju u Metropolitenu, Parizskoj operi i drugim čuvenim svetskim operskim kućama, baš kao i njihova profesorka.
Već smo ponešto rekli o priznanjima koje je stekla požrtvovano radeći sa mladim ljudima i pomažući talentovanim umetnicima i danas, a u njenom srcu posebno mesto zauzima koncert koji su u njenu čast u decembru 2013. priredili njeni nekadašnji studenti u Narodnom pozorištu u Beogradu. To je bio najlepši poklon koji je dobila za svoj 90. rođendan pored izložbe koja je priređena u Muzeju Narodnog pozorišta pod nazivom Biserka Cvejić, Verdijeva heroina. Ovom prilikom bih htela da se zahvalim izuzetno upravniku pozorištu Dejanu Saviću, Jeleni direktorki, Draganu, direktora muzeja. Toliko truda su dali, ne mogu da se setim sva imena, ali svi su bili toliko, toliko mi je bilo toplo oko srca, toliko sam bila okružena pažnje i ljubav, jer to ne pamtim u životu. I to me jako uzbudilo, znate. I kažem, od srca sam im zahvalna, a naročito publika. Ovom prilikom isto tako bih rekla, možda se neko iznenadio zašto je neko došao, a nije možda baš tako lepo pevao i sve. Tu nije bila moja namera, pa čak ni opera, da toliko njih mogu baš dobro da pevaju. Jer nemojte zaboraviti, ja odavno ne predajem više. Znači, to su moji bivši student, neki koji još pevaju, neki su u horu, neki tako, a svaki je dao od sebe ono što je mogao. Ja se izvinjam svima ako nisam sve setila, jer ima puno, pa ni ne mogu. Biserka Cvejić i danas pomaže mladim talentima, uči ih, pruža im podršku i dom kada je potrebno. Želja da pomogne njen je jedini motiv, a ljubav svih tih mladih ljudi najveća nagrada. Trenutno pomaže u usavršavanju talentovanom mladom tenoru iz Ekvadora Andresu Kordovi, koji je u Beograd došao sa svojom životnom saputnicom Anom, koja studira solo pevanje u Ukrajini. Onda ima nešto, pošto sam ja zaljubljenik u tenore. Kad sam bila, moja jedna učenica, Papić Jelena, me zvala u goste u Ekvador, u Guayaquil, i tamo je ona otvorila solo pevanje klas u njovo konzervatorijum. To je velika čast. I tu sam upoznala nekoliko pevača, među njima je bio jedan tenor, Andres Cordoba, i zaljubila sam se u njegov glas. Pa sam bila još jedan put sljedeće godine, opet bilo, i njega sam videla. I onda ja sam mu rekla, kad god dođe, ako hoće, može da dođe. Bio je čak prošle godine, kad sam bila kod Milene Kitić u Kaliforniju, i tamo je došao. I onda, evo, ove godine je došao da radimo. On je jedan jako lepi glas, izuzetno muzikalan. I dobio je u Beogradskoj operi da spremi ljubavni napitak, pa ćemo vidjeti posle šta će još da bude. A došla moja cura također iz Ekvadora, koja studira u Ukrajini pevanje, to je Ana, i tako da mi je kuća puno mladih pevača. Bueno, la profesora, desde el primer momento en que la conocí en Ecuador, me impresionó por su energía, por su amor hacia el canto, hacia la juventud, su amor a seguir buscando voces y a seguir ayudando cada vez más a las personas a conservar esa tradición que ella recibió desde sus profesores y que también pudo recibir de sus compañeros en los grandes teatros del mundo. Gracias a eso, yo decidí venir acá, a esta hermosa ciudad que me ha acogido como a un hijo más, en donde me siento muy bien con todos, con todas las personas. Y bueno, ahora estamos trabajando con ella. Estoy tratando de alcanzar un mejor nivel para poder ya presentarme.
aquí en Belgrado y tal vez en alguna otra ciudad. Muy reconocida muy mundialmente y me impresionó mucho su técnica, que trabajo de igual manera en Ucrania. Es muy similar, me ha ayudado mucho a, técnicamente a trabajar mejor la voz, la línea. Y bueno, en Belgrado me siento muy bien, las personas son muy parecidas a mi país, muy amables, muy alegres y estoy muy cómoda en este país, me encanta mucho. La comida deliciosa. Sí. La comida es muy, muy deliciosa. Sí, conocíamos de Poznań y de Ecuador. Sí, nos conocimos en Ecuador. Sí. Y bueno, no tuve la oportunidad de trabajar con ella ya, pero acá he podido trabajar un poco, tomar unas clases muy bien, con ella. Con mucho gusto. Mucho gusto. Ok. Great. Muchas gracias. Spanish is really similar to Italian. Y nada se da che veo che tu vitieno codice no tenor. Profesorka Biserka Cvejić posvetila se profesuri u zenitu svoje pevačke karijere, jer je želela da se vrati svom Beogradu i da provede više vremena sa svojim suprugom. Tako je ljubav vratila voljenom Beogradu, a Bog, slučaj ili sudbina, kako ko voli, odveli su je radu sa studentima. Nisam sanjala da ću biti pedagog, zato što imala sam kompleks da nisam dovoljno dobar pijanista da pratim i da nisam dovoljno čak ni obrazovana teoretski. Znate, ovako, mislila sam da nemam dovoljno znanje, sem moje pevanje. Međutim, tu je bio onda gospodin Turlakov došao i jedan dirigent, ne mogu da se setim imena, i on ima, morate Biserka, morate, vi ste to, i moj Duško isto. I onda na kraju sam pristala, hvala Bogu, i onda ja kažem Dušku, kako ja da predajem? Ja se divim svakome ko to počinje. Kako da počne? Drugo ja da učim, a kako da predajem? I onda, pošto smo imali te mogućnosti, Duško i ja smo otišli na kurs ovoga Bergonci i još jednog talijanskog pedagoga i sedeli smo 5 dana kod svakog da vidimo otprilike i snimali što oni radi i tako dalje. To nisam naučila bo zna šta, ali puno, jer mi je dalo poverenje da mogu i ja tako nešto početi da radim. I tako sam počela, ali uvek sam išla i pitala starije kolege kad mi je neki problem. I docnije kad sam u karijeru napredovala i dala, čak sopranima bi rekli, ako ima neki problem u nekoj ariji koje ipak nisam toliko verzirana, kao što ja kažem, idite kod koleginice Bakočević ili kod Rade Smiljanić. Znate, nek vam one, nemam ništa protiv, obratno, možda će i meni olakšati i njima. I to sam ja radila, tako su išle, tako, ali ja sam se u svakom slučaju usavršavala puno i početci su bili jako teški meni, a tamo poslije 4., 5. godine sve mi je to lakše bilo i nove horizonte i nova otkrića kako to bolje da dozanes, kako da izvučem glas pravilnije, čistije, kako disanje. Niko ne može to odmah. To je kad završite pevanje, čak i karijeru, ne može. Drugo što vi znate, a drugo je predati, jer nema ni svaki istu mogućnost da primi. Znači, morate voleti. Ja sam volela tu moju decu, jer to su bile Aneta Ilić, na primjer. Ona je bila uvek sa osmehom. Ja sam nju mešala, rekao, Aneta, ljubim te, dođi u početak. Tvoj osmeh meni ozari ceo dan. I moja klasa je, kaže, sunčana ceo dan kad ti dođeš. Tako da ima tako sitnih detalja. Umela sam da budem i malo tvrda,
Moja Irena je volela da izlazi ovako i da dođe kasno i sve. I ja njoj čak u 7:15 je imala čas, možete misliti jedna. I ona je dolazila. Ona je dolazila. Ima puno anegdota tako i sa mojim muškim studentama. Ali ovdje su stanovali, skoro svi dole. Nikola Kitanovski tu bio 10 godina kod mene i dole isto su bile puno njih. I moram vam reći, imali smo porodicu, Duško i ja. Sa njima bilo mi je lepo i bilo mi je drago da sam mogla to da im pružim besplatno. Kažem, žao mi je za neke koje nisam uspjela, da li moja krivica, da li njihova, ne znam. U svakom slučaju namre je bila uvek samo da uspem. Da oni uspu, ja što uspem, nije tako važno. Biserka nam je rekla ponešto i o svojim putešestvijima po Beogradu. Po dolasku iz Belgije stanovala je nekoliko godina u Dušanovoj ulici, a kasnije promenila još nekoliko adresa da bi se najduže zadržala na Senjaku gde danas živi. Stanovala sam isto u Georgi Dimitrova puno godina. Ja volim oko pozorišta, da sam imala stan, tamo volim. Ovo je naravno nešto drugo, to je prelepo i ova zgrada mi je pomogla puno za pedagogiju, jer velika je sala, visoki su zidovi, to mi je omogućilo da dajem lepe časove. A ja volim Beograd, gde god da idem. Imam i sa ljudima isto tako. Imam srce otvoreno ljudima. Ranije mi smo išli na ples zajedno. Ja se sjećam u golf klub i iz Dole Ribara peške zajedno. To je drugo vreme bilo, nismo imali čak ni televiziju. Onda smo se družili u kući. Bilo je mnogo više druženja, samim tim puno ljubavi bez onoga. Znate, to stvarno ne mogu. To je praktično, ali ljudski odnos je otišao. Otišao, moramo ga vratiti. Bez obzira, tehnika je tehnika, ali ljudski odnos je nešto najlepše. Naša sagovornica svojevremeno je vodila operski studio pri Narodnom pozorištu u Beogradu, gdje je također sa svojim legendarnim suprugom Duškom Cvejićem radila sa mnogim danas uspješnim operskim umjetnicima. Kasnije je od samog osnivanja učestvovala u radu operskog studija opere i teatra Madlenijanum, gdje je i danas aktivna. Nastavlja da stvara zajedno sa mladim naraštajima umjetnika. Pored toga što sam napravila operski studio u Beogradskoj operi, predivno mi je bilo, predivno, sa Borom. Onda sam imala čast sa Madlenom Cepter. Od početka sam sa njom sarađivala i stvorila i tamo operski studio. Isto tu su bili uglavnom mnogo studenata iz Novog Sada. Bio je Štulić, bila je mala Darija, bilo je još mnogi njih, nek mi oprosti što zaboravim imena. I tu smo Signor Bruschino radili, pa više stvari. I ostala sam u kontakt sa Madlenom i sa njenim direktorima. Branka Radović je tamo sada direktor i često me zove, a ja idem sama, jer me uvek interesira što se novo dešava. Tako da imamo jedan lep kontakt i dan danas. I kad god treba, zove me i na premijere, uvek kad treba neki savjet ili ako treba da pomognem. Vodila sam i tamo u posljednje vreme, isto tako u operski studio, tako i u Novom Sadu. Tako da mogu da kažem da sam sejala mlade pevače u sve tri kuće.